Svi lideri Zapadnog Balkana su svesni značaja celog ovog procesa i pošto se u samom uvodnom izlaganju postavilo pitanje da li je bilo nekih razlike između toga što je gospođa Ana Brnabić ili ministar spoljnih poslova Dačić izjavio, jasno je da je strateško opredeljenje i nove, malo izmenjene vlade Republike Srbije, da je put ka Evropskoj uniji.